I pozdrav što se radi Ultra ovdje i dobrodošli u novi video. Kao što vidite danas imamo ovdje par novih stvari koje ćemo danas ugrađivati u računalo. Znam da je to sada onako da ne snimam baš puno videa jer stalno sam zauzet i te takve stvari. Jer ne mogu se nikako da sad isfokusiram se na te ostatak i te gluposti. I možda ste skužili da ne koristim sad s rukama jer sam napravio neki kao stavak jer su mi preporučili prijatelji da ga uradim. I kao što vidite danas da imamo ovdje zapravo dve nove stvari. Prva stvar jeste to što imamo, ovo je KingMax 1333 MHz od 4 MHz od 4 GB za moje računalo jer trenutno sam imao 6 GB, tako da ću sada iz svojeg računala izvaditi staru od 2 GB i ubaciti ovu novu od 4 GB, tako da sad imam računalo sa 8 GB RAM-a da je malo bolje radi, što mi je glavno sada stvar da to pokušam riješiti. Druga stvar nova što sam nabavio je ovaj teški cooler. Ovo je zapravo Arctic Cooling Cooler, zapravo ne znam, nisam baš čuo za tu marku, dosta je jeftino koštalo napajanje, imam 3 godine čak garancije, što je super. I oko ovoga što je zanimljivo jeste, znači da je ovo Intel AMD CPU cooler, znači mogu ga namjestiti da bude za Intelove ili za AMD-ove, pogotovo meni treba za AMD, jer ja sam AMD user. Znači, uz ovo dobivamo, ima maksimum TDP 150 W, što je jako super. Moj ovaj procesor što trenutno imam, on je 95 W i matična prima čak 95 W, što je jako ok za ono. A problem jeste to što su ti stock cooleri jako loši od AMD-a. Doslovno, puno ljudi govore da AMD coolere nikad ne treba uzimati, koje dobivate i da ih nikad ne trebate stavljati u računalo, jer oni su jako loši za računalo i za hlađenje većinom. Meni kompjuter nakon nekoliko sati rada, sa tim stock coolerom, počne da čuje se jako da zuji kompjuter, što mi je jako veliki problem, što mi se ne sviđa. Jednostavno pa sam onda rekao nabavit ću novi cooler, probati ga namjestiti danas, da riješimo i bit će super. Zapravo imam i neku thermal pastu, ovo je zapravo TG04 thermal take, nisam nikad čuo za ovo. Inače ima dobru veličinu, da ne moram stvarno kupovati si male koje koštaju jako jeftino, jer bolje da ima malo veću nego da ima malo manju. Sad zapravo da ovo unboxamo ćemo uraditi ipak, jer ne želim da sada ispadne baš glup da ne napravimo unboxing ovoga. Tako da idemo se ovo ovako ubaciti. Inače ovako ću sada probati da radim malo više review-ove, jer sad doslovno, kako da kažem, da radimo samo s rukom, previše mi se ruka trese, kao što ste i većinom skužili do sada koliko sam snimao puta review-ove i takve te stvari, tako da idemo stvarno mi ubaciti u ovo. Ovdje imamo čak garanciju, to ne treba nekak da skidati. Ovdje imamo sa strane prikaz coolera koliki je, on je zapravo ovdje piše 92 mm PWM Fan Ultra Quiet, što je dobro, to mi se sviđa. Ima od accessorisa, ima dva šarafčića od 12 mm, dva od 7 mm, mounting plate 1, ima push pin set 4, to je većinom za one, kako da kažem, AMD, za AMD, hoću reći za Intel, i oni zapravo ne koriste one za šarafenje, oni neko koriste push, što je meni poprilično čudno malo za Intel što to radi. I dva Luxa, zapravo Lux, to su malo metalne pločice koje ćemo vam pokazati kada budemo otvarali kutiju i kada budemo se stavljali u računalo. Inače, možda se skužili da mene jako je neugodno da ovako stojim na nogama, jer jako me boli, jer ovdje je čisti pod, jednostavno mi se ne sviđa. Ovdje izabrao sam jako lošu poziciju za raditi review-ove i takve stvari. Evo ga, mi smo upravo otvorili sada kutiju i sad ćemo vam ljudi moji, kažemo cooler baš izvan kutije. Evo ga.
Inače, ovo su dva luga, znači koja će mi pomoći oko toga da sastavim, znači da mi stoji procesor, ovo ću reći ovaj cooler, da mi stoji da jednostavno nemam problema, onako da, da ne spadne sa, mislim, ležišta, tako da kažem. Unutar ovdje imamo još nešto, zapravo, dozvam znam kako ću da izvučem, ono, jer oni su to znači većinom sve pometali unutra, ne znam ni ja za, evo ga. Ovo su push pinovi koje se izgleda ću koristiti za većinom Intelove procesore. Ovo meni neće biti potrebno, tako da to ću baciti u kutiju. I u kutiji imamo regularno, kao i uvijek, uputstvo koje mi pokazuje kako da sastavim ovaj procesor, kako to sve ide i za koji sokete to sve ide. Moj soket je zapravo AM3, što je jako super, tako da neću imati problema sa AM3 soketima, što je super. A sada, evo vam jednostavno moj cooler u blistini. Znači, kao što vidite, ovo je prejeben cooler. Ima ovdje 3 bakrene cijevi, što je za kondosta, to je koper neki kao, to sam nešto ušao tako. Inače, da vam kažem, ja sam zapravo previše volim tehnologiju, da vam kažem jednostavno. Ja ovako volim baš kompjutere da radim na njima, ali šteta što nisam upisao zapravo si tu školu koju želim jer mislim nisam imao kao na primjer dovoljno bodova, nisam dovoljno pametan, ali zapravo istina je da nisam dovoljno pametan. Tako da, okej. Ovdje zapravo moramo sada ovaj skinuti plastični dio, ne znam zašto. Tako mi je taj rekao čovjek što sam kupio. Zapravo veliki shoutout toj trgovini što sam kupio, zapravo to je moja računala zapravo nalazi se u mom gradu, ne znam da se može naručivati preko interneta, preko nje, tako da znate. Inače, jako super trgovina i sviđa mi se dosta. I do sada većina će ljudi mene pitati, Ultra, zašto ti ovo radiš? Jer je onako ima da ti dosadi ovaj kompjuter za nekoliko dana i godina, tako da ćeš jednostavno ga baciti. Zapravo neću ako nastavim s YouTube-om. Evo ga, mi smo skinuli upravo sada ovo. I ovaj dio što je zapravo većinom za Intelove procesore, znači to je mounting position za njih. I ovdje je zapravo sada, znači ovo veliki meni problem jer ja kao prvo nisam nikada radio s ovime. Znači ja kao prvo treba znači ovo i ovo ovdje. Znači ja sa ovime sada moram zašarafiti tako da će to biti malo problem, pa kada zašarafim vraćamo se u video. Tako da, idemo se mi ljudi dok ovo ne riješimo. Samo da ne ispadnemo bita fuck. Ajde. Ok, ajde, radit ćemo ipak ovako dok to pokušamo mi sastaviti. Našao sam zapravo odbijač. Mislio sam da ovdje imam neki gore crveni mali, ali sam ga ne znam gdje ostavio sada jer oni su jako je mali, ali on je minus. A meni je trebao zapravo plus. Znači, ovo mi je zapravo rekao, prijatelju sam rekao znači da ću ovo napraviti. I on je zapravo rekao da da mu pošaljem sliku i to sve, ali ja sam mu rekao da neću ovo dati sliku, nego ću ja jednostavnije, kako da kažem, radije to snimiti. Ok, malo je ovo teško da, kako da kažem ljudi. Ok, znači ovdje je rupica, nisam izgubiti taj jedan šarapčić, ako ga izgubijem, onda smo pizdi materne. Jebi ga, stvarno previše psujem, moram to isto prestati. Ok, evo ga, valjda dole možda idem, ne znam. Čekajte. Moram vidjeti pusto, zapravo gdje moram staviti taj AMD sokete. Aha, ok, vidim. Ok, skuđao sam ovdje gore, ok. Jedan ovdje. Čekaj, kako se stavljam? To mi između. Odost dobro. Zapravo morat ću izgleda da vratite onu plastiku. Ovo ću ipak morat vratiti jer ko prvo izgleda da vam pokazuju pustima da moram ga uspravno držati da možem ga staviti jednostavno. Ok. Još nećeš. Malo je. Jebi ga, teško je. Ljudi, ovo je život ovakih youtubera.
sastavljati i odsastavljati. U stvari, ipak ga mogu ovako držati, jesam konj. Ovo ću ipak onda, ajde, skinuti. Okej. Sada ovako, da vidim. Što je tu pusto? Stvarno moram vratu pusto, ovo je nevjerovatno teško, ljudi moji. Jer po prvi put radim sa ovakvim kulerom jebenim, to je teško, ljudi. Okej, znači odozdo ga stavljam. Znači, ovdje idemo, znači, ovdje zapravo stavljam ispod. Okej. Što mi se trese ruka. Pa mi oni previše prolaze, stvarno, what the fuck, danas. Može ga malo samo zateći, jer ovo je... Ne mogu ja moram pauzirati video, ljudi moji, da ovo se zastavi zato što mi je ovako preteško snimati staviti. Tako da, vidimo se kad se zastavim. Ljudi moji, ovo je bilo prejebeno sad. Znači, prvo, kako sam radio, znači bio sam okrenuo krivo, ove vam male. Zapravo, okrenuo sam ih naopako, što nije dobro bilo. I morao sam se onda patiti. Znači, patio sam se zato što odbijači nisu dobro pajasali, znači, donio sam jedan neki ne valja, premali. Donio sam ovaj, ne paše, jedva, nekak slabo ide. I onda mi je ovaj mali, ovaj zeleni pomogao dosta i sad sam evo uspio ga nekak zateći. I sad pokušao da vidim, uću ga umetnuti u kompjuter bez problema, tako da ovo sad nije, ovo ću sad ne sad snimat, tako da kad ga se zastavimo onda ću vidimo, okej, tako da idemo se. Čovječe dragi, ovo sam se prejebeno izmučio. Znači, koliko sam puta stavljao krivo i sve, znači nije mi išlo, jednostavno samo da pogledam malo uputstva. I evo, nekako sam ga uspio sastaviti. Evo vam prikaz na moj matični. Inače, ovo je matična AS-ROG N68C-S UCC. Znači, mogu otključiti još jednu jezgru na njemu, ali ne želim. Razlog zbog toga jer moj vrag podržava samo 95 W, a procesor je 95 W. Tako da aktiviram ovo, ode komp. Tako da, ništa od toga. Ostao mi je samo još ovaj dio da ga uštekam. Znači, ovdje ga krenemo malo. Stvari ne moraš ga ovako krenuti. Pak, okej, i... Ajde. Bum! Ajme majko. Mila, ovo je gotovo, hvala Bogu. I malo mi smeta kao i pol. Inače, morao sam zvati matičnu zbog toga što nisam mogu unutar računala to namiješati. Vadio sam skoro sve moguće komponente iz kompjutera da mogu ovo napraviti. Tako da, eto, hvala Bogu, ovo je uspješno napravito. Nadam se da će neće ispasti, već se ona pasta i stavita, nisam glup toliko. Tako da, sada jeste glavni dio da nam jest da ubacim još ovaj RAM i onaj od 4 GB i uštekamo, ovo vratimo sve u računalo kako je bilo i mi smo onda gotovi sa setupom. Tako da, idemo, ovo ću pauzirati, sad zaustaviti pa ćemo se vratiti kada napravim sve kompjuter. Evo ga, kompjuter totalno normalno radi, učtan je svih 8 GB što sam napokon sretan. Temperature su jako super, ventilacija je jako super, slabo se skroz čuje, ventilacija, wow, nevjerovatno. Jako sam sretan da napokon radi kompjuter, sad ovo da poboljšao sam ga malo. Imao sam ponudu da promijenim kućište, to će malo potrajati dok ja promijenim kućište, ali inače on ovdje sada meni učitava u BIOS-u skoro sve, hard diskove mi je učitao, ventilacija, znači stupnjevi su 35 stupnjeva, MB, ne znam, motherboard to je valjda 28, brzina okretaja je 2000 i većinom sve je ok. Ravni su naravno učitani i ovo je sve to. Tako da, hvala vam ljudi na gledanju, možda nisam baš puno nešto snimao, ali inače potrudio sam jako dosta da nešto potrudim jer doslovno problem je veliki da snimaš ovo sastavljanje jer jako dugo traje. Tako da, hvala vam na gledanju i vidimo se ljudi u sljedećoj epizodi. Pozdrav!